efikasniji rad, fokus na prevenciju umesto samo na kažnjavanje i bolje poštovanje zakona, to su rezultati reforme inspekcijskog nadzora nakon donošenja novog zakona. Jeftiniji i transparentniji rad sada omogućava i komunikacija sa građanima i privredom kroz sistem e-inspektor. Ipak, inspektori su i dalje zatrpani poslom, jer ih je mali broj na veliki broj privrednih subjekata. Sam njihov ulazak je bio katastrofa. Strah, odsecanje nogu, bukvalno. Svi se gledamo po lokalu, šta smo, gde smo zgrešili. Milion stvari. Međutim, i nije to toliko strašno. Kako mladi preduzetnik u ugostiteljstvu opisuje svoj prvi susret sa inspekcijom, vremenom kaže, slika se promenila. Oni su tu nekako više za nas nego što smo mi za njih. Pomažu nam u tome što, na primer, svim tim češanjem papira, knjiga, kompjutera, sanitarnih knjižica, kasa, računa sada po novom, proveravanje fiskalizacije, da li imamo bezbednosne elemente, bilo šta. Ova priča nije nešto što prvi put čuju nadležni iz Odeljenja za podršku u Koordinacionoj komisiji za inspekcijski nadzor. Kažu da se uloga inspekcije promenila i da se zakonskim izmenama sada radi na tome da se građanima i privredi objasni šta je to inspektor i šta mu je posao. Inspekcija tačno zna gde će ići, ne ide se stihijski, već po planu. Privredni subjekt dobije obaveštenje kada će inspekcija da dođe, ima kontrolne liste koje će da se ispoštuju, koje mora da se provere, privredni subjekt tačno zna šta će biti predmet nadzora. I veliki je broj privrednih subjekata i dalje, koliko to zvučilo puno, da ima 44 republičkih inspekcija sa nešto preko 2000 inspektora koji rade, je taj mali broj. Damjanović objašnjava i kako možete da kontaktirate inspekciju. Možete kontaktirati kontakt centar direktno pozivom na broj telefona koje je na sajtu Koordinacione komisije, putem e-maila od ostavljanjem glasovne poruke ili putem chat bota koji je instaliran na web portalu Koordinacione komisije, odnosno putem Vibera također, kako bi se eventualno dobilo neko pitanje, prijavio neki problem ili kontaktirala određena inspekcija u slučaju da neki privredni subjekt ima određeno pitanje. Naglašava i važnost podrške koju država dobija od donatora. Od početka, inače, reforme državne uprave u Srbiji, Evropska unija je najveći donator našoj zemlji, tako da kroz nekoliko projekata koje je Ministarstvo državne uprave i cela vlada, odnosno neka druga ministarstva radila, Evropska unija je pomogla što kroz, da kažem, neki taj know-how, znači znanje, neke primere dobre prakse iz Evropske unije, pomoć pri izradi nekih zakona i podzakonskih akata i naravno kroz tehničku i materijalnu pomoć. Reforma inspekcija deo je sveukupne reforme javne uprave u Srbiji koju Evropska unija kontinuirano podržava. Glavni koordinator reforme je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave.